Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. Ja se nadam da dobro podnosite ove vrućine. Koliko sam čula, prestaće sledeće nedelje, pa više neće biti ovih talasa. Bar se nadamo da će biti tako. I hvala mom gostu što je došao po ovakvom vremenu. Moj uvek drag gost, Andrija Jorgić, direktor časopisa Borba. I večeras ćemo da prelistamo malo i novi list Borba. I pričat ćemo o svim aktualnim dešavanjima kod nas i u svetu. Dobroveče, dobro mi došli. Dobro veče, bolje te našao i uvek mi je zadovoljstvo da gostujem kod tebe i naravno pozdrav svim gledalcima radio televizije Stara Pazova. A evo kako podnosite toplotu? Odlično. Pa i vreme moje da bude. Ja ne znam što se ljudi žale jul mesec pre 15-20 dana smo kukali na nevreme, sada kukamo opet na neku elementarnu nepogodu. Mislim da je vreme da bude, što kaže, malo strpljenja, malo se raskladimo, ne treba preterivati, više tečnosti. Proći će sve to. Ali s obzirom na to smo uključivali klimu na grejanje u junu, čini mi se. Zato pitam kako ste, zato što se to, velike su amplitude. Jesu. Zato i, mislim, ono što nas ne ubije, to nas ojača. To nas ojača, dobro, to uvek stoji. Tako da definitivno ovo vreme utiče da budemo još jači, još spremni, još bolji, još borbeniji. Tako je, sad moram jedan pleonazam. Kako se bori borba? Pa borba se bori. Ja uvek volim da podvučem da nama ime samo borba nalaže, da budemo malo borbeniji nego što su drugi. Čuvamo tih pet crvenih slova, borimo se za neko bolje sutra, naravno kroz teme koje život znače po nama, to su teme iz kulture, tradicije, starih zanata. Posvećujemo totalno pažnju od prve do 32. strane i naravno dajemo šansu mladim snagama, to su studenti sa više beogradskih fakulteta koji vredno rade, pišu, afirmišu se. Pre svega, uvek im pričam da su njihovi fakulteti na prvo mesto. Treba da izrastaju pre svega u dobre i prave ljude. A onda sve ono ostalo ćemo da dograđujemo i tako dalje. Uvek im pričam da ne treba da budu ni ispod staklenog zvona, da treba da se bore i za neko bolje sutra. Treba uvek da kažu ono što misle i onda uz nas malo iskusnije. Nekako spoj mladosti i iskustva je dobitna kombinacija. I bez cenzure, naravno, koliko ja znam, kod borbi toga ne. Ne, pa evo mi kad se sastanemo, recimo kad komuniciramo, pričamo, dolazimo na neke nove ideje, okupimo se u jednoj prostoriji tamo, ajde da ga nazovemo desk. I svako iznosi po neku ideju, sami istražuju, sami pripremaju. Zašto da ne, imamo sad jednu veliku tablu koju smo dobili od jedne srednje škole, da ispišemo, čak ne pišem ja, neke, da kažem, naloge, nego i oni sami ispisuju svoje želje i svoje ideje. I mislim da to treba deci dati, ja zovem deca, nisu to deca, samo što oni još nisu izgrađene ličnosti. Da kažem, mladi ljudi, treba im dati šansu. Treba ih pustiti da vidimo malo kako razmišljaju. Ja mislim da nama iskustvima upravo ta energija koju oni imaju kod sebe nekada nedostaje. Oni nas nekako malo poguraju, mi to oblikujemo kao iskusni ljudi i onda izađemo etar. A ono što iznesemo, svakako ono što sam i rekao, dobitna kombinacija, dobre priče, dobre vibracije. Volim da sam okružen dobrom energijom i kako onda i ovo vreme i 40 stepeni i koliko god ne može da nas smeta. Evo rekli ste učite od mlađih, a pre emisije smo prošle razgovarali na temu koliko je bitno nemati sujetu u bilo kom poslu, ali je jako teško. Jako je teško, izraženo je to, znate, kad neko nekako ne dozvoljavamo da neko bude, da deluje bar pametnije, a možda i nije pametnije, treba dati šansu, treba saslušati. Ja ono što sam naučio u životu, naučio sam da saslušam. A onda što kaže iz toga proističe posle da podari tipu neki domaći zadatak. Ali mislim da je slušati jedno blago, treba čuti ovo što sam i rekao mlade, opet da se vratim na njih i nije sad poenta u tome i kad pričamo, e pa kaže oni samo idu po kafićima, idu po klubovima i tako dalje. Stignu oni dodu i do klubova, stignu i do kafića, ali stignu i svoje obaveze, zato i volim da kažem da su društveno odgovorni, društveno su korisni, pre svega sebi, a onda i kompletnom društvu. Jer i ovo im je nekako i neko prvo zaposlenje, prvo angažovanje. Izgrađuju se, mi imamo među njima koji su završili fakultet za bezbednost i imamo i FON i pravni fakultet, znači to su sve državni, sve državni fakulteti, znači ja sam ponosan na njih, oni to znaju, oni to gledaju sada i to uvek volim da podvučem. Šta da kažem, moja podrška, evo ja da imam još 50 života, bilo bih novinar u svakom, tako da potpuno razumem. To je mnogo lep posao, samo što malo je to izgubilo smisla u nekom proteklom periodu. Instant vesti, brzo se živi, upravo tako i onda malo to izgubi na kvalitetu. Međutim, i dalje ima dobrih, iskusnih novinara. Ja uvek volim da kažem i uz našu novinsku dokumentaciju Borbe, koja je možda i najopremljenija, najbogatija na Balkanu. Mislim da oni sa svojim istraživanjem dolazi do kvalitetnijih vesti i onda ih puštamo u etar kako treba.
Kažu da su najbolje stvari u životu besplatne. Borba je i dalje besplatna. Tako će i ostati. Kultura nema cenu. To je jedini razlog zbog čega smo besplatni. I negde smo i zatvorili tu konstrukciju, nemamo tih nekih novih nekih prohteva. Naravno da ima mnogi koji pitaju, čak sam jedno vreme i razmišljao prošle godine da to pustimo na kioske. Ali iskreno da vam kažem, ne želim da se valjam po blatu. Ne želim, želim da ovo sačuvamo, da to bude, neću da kažem netaknuto, ali da bude na jedan specifičan način na kojim imamo distribuciju, jer mi distribuiramo po svim kulturnim centrima u Srbiji, pozorištima, bibliotekama. I jedino me je vodilo da izađemo na kioske zbog toga što nemaju svi u blizini kulturni centar ili dom kulture. Da, malo sad mora da se pomuče. Da. A što je to dobitna kombinacija? Svako ko ode do svog centra kulture, doma kulture, ko što ima u okruženju, nekako tamo uvijek ima neka likovna akademija, neka promocija knjige. Uvijek ima neki događaj. Mnogi imaju biblioteke u sklopu doma kulture, neki imaju pozorišta. Sad smo u nekim domovima kulture uveli šah, poklonio sam neke garniture i tako dalje. I onda na taj način malo se tamo zadrže, prodiskutuju, obiđu, vide, a onda dođu do našeg primjerka, odnosno primjerka borbe, jedino što im preostaje da postane naš verni čitalac. Pa da, to jeste krajnji cilj. Kada pričamo o novom broju koji je izašao 19. jula, šta biste ovako izdvojili kao najinteresantnije od intervjua? Meni je ovaj privukao pažnju, recimo sa naslovnice gdje kaže Srbija je idealna za aktivan odmor. Jes, radili smo intervju sa ministrom turizma, stvarno jedan, pre svega, dobar dasa, dobar čovek, jedan patriota koji je, recimo, u svom kraju, Novom Pazaru, Tutinu i tamo, stvarno je napravio onako jednu fenomenalnu priču i mislim da je to u stvari jedan primer kako treba svi da radimo i da funkcionišemo. Jedna prava promocija Srbije i on kaže sam da je Srbija njegova zemlja i da jednostavno uvek ono što podlačimo da idemo u neke nove pobede, nove priče. Srbija je prebogata i kulturom i tradicijom i turizmom, lepote, pogledajte jezera, naše banje, bukvalno nekada sam sebi kažem šta će nama more. Jer te planine koje mi imamo i koliko se gradi, pričali smo tu i o Zlatiboru, o Vrnjačkoj banji, to su stvarno destinacije, sad imamo Soko banju, imamo preko 100 banja koji imaju sada, pojačali su i svoje kapacitete. To treba obići. Pa onda kad krenemo da obilazimo manastire, pa je u samom Novom Pazaru, znači gde je najstarija crkva Svetog Petra iz 12. veka, znači i oni su ponosni, da kažem, i Bošnjaci ističu da u njihovom kraju postoji tako nešto od Sopoćana i tako dalje. I onda mislim da trebamo nekada da zaobiđemo neke destinacije, da se ne hvalimo odlascima po Veneciji na trg San Marko, pa onda čekamo recimo satima tamo u redu, plaćamo ulaz da bi ušli u onu katedralu da vidimo. Znači, nemam ništa protiv. Ajmo malo, imamo toga u Srbiji, ajmo malo da se posvetimo tome. Možda je ova pandemija doprinela u nekom momentu da se malo vratimo domaćim proizvodima, domaćim destinacijama, da malo upoznamo, da prođemo i manastirima ovde i katoličkih crkava ko voli. Znači, apsolutno ima za sve. Znači da ne idemo da pridržavamo onaj toranj u Pizi, nego da se slikamo lepo ispred nekog manastira. Stići ćemo, bit će vremena i za to, ali mislim da treba se posvetimo Srbiji, da je Srbija prelepa, prebogata. Dobro, sad su i vaučeri ponovo u opciji. Vrlo, vrlo bitna stavka i država stalno radi i podsticaje, pogotovo, da kažem, preko tih vaučera. Mislim da je sad još jedan kontingent od 100.000 vaučera urađen, da će biti još jedno deljenje. Vidim da su i penzioneri, naši najstariji sugrađani. Ja volim uvek njih da istaknem iz jednog razloga što su oni u proteklih 10 godina možda imali najviše odricanja. Najviše su se negde žrtvovali za svoju zemlju. Oni su patriote. Oni pokazuju kakvi su ljudi. Imali smo onu recesiju gde su najviše osetili. Imali smo u pandemiji gde im je bilo onemogućeno pa i samo kretanje. Podneli su veliku žrtvu. I mislim da moramo na neki način da im se odužimo i ovim podizanjem i penzija. Za nepune 2 godine to će biti ukupno 40%. Idemo ka još boljem. I to su patriote. I kad pogledate njih, prvo onaj dinar koji dobiju, oni odu, sačekaju redu, plate svoje obaveze. Za razliku od nas mlađi koji ne radimo to baš tako redovno. I oni su pravi primer kako treba i dejstvovati, raditi i kako se odnosi prema svoje zemlje. Apsolutno se slažem sa vama. Evo sada da pređemo i na drugi deo razgovora. Tema dana, nova runda dijaloga u Briselu. Očekuje se sastanak popodne predsjednika Vučića sa Miroslavom Lajčakom. Kako izjavio predsjednik ranije, Kurtija ne zanima mir.
E, sada svi očekuju jesen, koliko sam ja malo osluškivala javno mnjenje, prosto svi se plaše nekakvog sukoba na jesen. E, sada, kakva su vaša očekivanja i od ovog sastanka, a prosto i od situacije koja je ispred nas? Konkretno od ovog sastanka, kao i nekih sastanaka unazad, ne očekujem apsolutno ništa. Međutim, ono što mi nemamo više ni luksuz, ni manevarski prostor, da mi izostanemo sa nekog sastanka, mi ćemo se uvek rado odazvati. Doći ćemo, razgovarat ćemo, sešćemo za sto, ali epilog tih sastanaka, vi znate da pojedini, pogotovo ona suprotna strana, vi možete da se dogovorite, možete da se rukujete, možete da potpišete. Imamo potpisan briselski sporazum pre gotovo 11 godina, pa vidite da se ništa ne primenjuje. Znači, suprotna strana, međutim, ono što je bitno da razgovaramo. I dokle god razgovaramo, to je dobra priča. Idemo, kupujemo neko vreme, nama je to neophodno, nikada neće doći do priznanja takozvanog Kosova, uvek ćemo biti protiv njihove stolice u Ujedinjenim nacijama i to je ono što ćemo raditi u narednom periodu, a Kurti je svakako remetilac kompletne situacije, on je jedan pravi destabilizator ovog dela Evrope i mislim da je to i Zapad, pogotovo Evropska unija i sada Sjedinjene Američke Države koje su se konačno punom kapacitetu angažovali oko rešavanja pitanja Kosova i Metohije, uvideli i nekada im je malo i krivo zašto Srbija nekada ne napravi neki pogrešan korak. Sve što dolazi negativno dolazi od strane Prištine. Srbija je jedan faktor stabilnosti, jedna pružana ruka gde pokušavamo da zadržimo, da spasimo, da naše stanovništvo, da kažem, srpske nacionalnosti, ostanu da žive na svojim ognjištima i moramo sve da učinimo i ne smemo nikada da dopustimo da nas isprovociraju i da dođe do nekog oružanog sukoba. A upravo Kurti to radi, Kurti to hoće. Vi pogledajte kolika je doza i mržnje i agresije u posljednjih nekoliko meseci. Počeli smo pre nepunu godinu sa otimanjem acetisala, plazma keksa, sanitetskih vozila, pričali smo o ličnim kartama, o skidanju tablica, dok smo došli do bodljikave žice, da imamo i učešće Kejfora, da imamo i one nemile scene, gde su prvo zaposeli zgrade, tako je, opštinske zgrade koje su izgradili srpskim parama, gde su meštani vlasnici tih objekata. Oni su ušli i sećemo se dok je trajao miting Srbija Nade, oni su to veče upali u Leposavić, Zubin Potok, Kosovsku Mitrovicu i imamo četvrtu u Zvečanu. I posle toga, kada je došlo do ove intervencije, mi smo vidjeli goloruki srpski narod koji je sedeo na asfaltu podignutih ruku u vis, gde su sve učinili. Čak smo imali da i onaj jedan pripadnik takozvane ROSU jedinice puca u leđa jednomeštaninu iz Zvečana. Da li neko piše o tome, da li neko priča o tome, da li neko postavlja pitanje o tome, goloruki narod. Mi smo imali sada u Francuskoj, vidjeli ste koja je bila doza i agresije i svega ono što se dešavalo, to je bukvalno bilo na rasnoj osnovi. Smo negde videli kod policije duge cevi. U 21. veku, 2023. na onaj način sa bodljikavom žicom. To se nigde ne dešava na ovom svetu. Samo se dešava na Kosovu i Metohiji. I zato i kažem, i ona reakcija srpskog naroda je bila iznuđena. Oni su samo pokušali da se odbrane. Videli smo na koji način su i Obrenovića i Petrovića uvukli pripadnici Kejfora, predali ih ROSU jedinicama. Petrović je pušten na slobodu pre 20-ak dana. Obrenovića još nisu pustili. Znate u kakvom je stanju Obrenović? Sa kakvim telesnim povredama? A doza agresivnosti prema njemu. Ja sam imao prilike inače da ga upoznam kad sam boravio na Kosovu i Metohiji. On je inače bio muslimanske veroispovesti. I pre nepune dve godine je primio pravoslavlje i on je ponosan na to, pomaže svima, ide tamo u crkvu, pogotovo u južnu delu Mitrovicu, u hram Svetog Save, pomaže kome god stigne i to je upravo ono što su mu i saopštavali dok su ga tukli, da mu je to najviše stavljeno na teret. I to su tamo, on je inače tamo, mislim da je u Podujevu bio i da je još uvek u stvari u kazamatu, i da tamo svi Albanci znaju za to i vrše dodatnu presiju na našeg Dušana. To je baš jedno, kažem, hrišćansko stradanje. Upravo tako i zato i kažem. Zapad je ukapirao, Zapad je uvideo i sve ovo sa što se radi, radi hladna glava i diplomatija. Ali plodove te diplomatije, neki tek stižu, to su ove kozmetičke sankcije i tako dalje,
ono što je glavno, to će tek stići za nekoliko meseci. Jer i ta diplomatija, kako da vam kažem, ne postoji ništa u roku 24 sata. A i neke stvari nisu za oglasnu tablu. Jednostavno, sačuvate to za neke bolje dane. Tako treba da radimo. Mi nikada nećemo biti faktor destabilizacije, uvek ćemo biti faktor stabilnosti, uvek ćemo davati svoj doprinos, jer ljudi mora da shvate. Mi kada krenemo dole na Kosovo i Metohiju, činjenično stanje i stanje na terenu kaže da vi dođete na administrativni prelaz. Oni ga zovu granični. Vi se legitimišete, uđete tamo. Tamo vas sačekaju pripadnici ROSU jedinice koji su napravili punktove, koji bukvalno kao da su napravili mrtvu stražu. To je jedan vrlo loš osjećaj. Oni ne moraju nikoga da zaustave, ne moraju nikoga ništa ni da pitaju. Samo prisustvo, način na koji oni dejstvuju je sasvim dovoljno, kao i te tajne spiskove koje prave. To je poenta da vi razmišljate. Vi ćete pet puta da pređete, da odete kod svojih rođaka u Rašku, u Novi Pazar, Beograd, Novi Sad, Banja Luku. Pet puta ćete da prođete, šesti put će da vas trpaju u onaj kontejner, pa makar vam pomešali ime. Tu neprijatnost koju doživite u tih nekoliko minuta ili nekoliko dana, koliko ljudi provode kad ih prevedu, verujte mi, to je sasvim dovoljno da razmišljate da sa svojom porodicom, prvo da sklonite svoju porodicu i oni upravo što rade, rade taj tihi egzodus. Pa da, zapravo pogrom, to sam htjela da kažem, kao da ćemo da gledamo novi pogrom, kao 95. da se vraća. Sećate se i samo ono vozilo borbeno, njihovo, oklopno, kada je u Leposaviću navodno zalutalo i ušli su u dvorište obdaništa, napravili krug, tu uopšte ja sam bio tamo, tu ne možda zalutate, tu idete samo namenski ili ne idete. Napravili su krug, sutradan je 50 dece manje otišlo u obdanište. To je ono što oni rade. Kurti je sebi zacrtao i njegov agenda kaže bez Srba na Kosovo i Metohije. Da, etničko čišćenje. Bukvalno tako. Tu se prevario jer su Srbi sa Kosovo i Metohije rešeni doslovno svojim ognjištima. Pokušao je da podeli Srbe na južno i severno od Ibra. Pokušao je da nađe među Srbima da ima neki kontakt, da ima neko uporište. Našao je njih nekoliko. To je, kako da vam kažem, zanemarljivo. I sa time ne može da uradi ništa. Vidimo sad u Leposaviću da je angažovao neki četvoro koji su se pridružili ovima koji su upali na onaj bezuman način u opštinske zgrade, ali će oni tako i završiti kako su i došli. I da idemo ka nekoj deeskalaciji, ali šta je pitanje i šta je uslov i preduslov svega? To je formiranje zajednice srpskih opština. A uslov za formiranje je da Srbija, kako kaže Escobar, danas prizna sporazum u Ohridu iz 27. februara. Sporazum iz Ohrida. To je malo unelo zabunu. Šta sad to znači? Da li on kaže da smo mi pristali na nezavisno Kosovo? Ne, ne kaže i tamo nigde. Ne postoji ni jedna tačka vezano za to. Ima nešto što se odnosi na dokumenta, ima nešto što se odnosi na stolicu u Ujedinjenim nacijama, odnosno da Srbija više ne vrši pritisak od priznavanja i tako dalje. A to su neke tačke koje su sporne. Da kažem, malo su i škakljive. One njih treba ostaviti za neka bolja vremena. A ono gde možemo odmah da rešavamo i ono što je potpisano prethodno, to mora da ugleda svetlost dana. To mora da se primeni. I zato i kažem, znači, treba da pričamo, treba da razgovaramo. Mislim da nakon ovog plana, to je francusko-nemački, koji je prvi put u stvari objavljen u Ohridu, gde smo i razgovarali, da će onda doživeti još mnoge izmene, da će mnogi tumačiti na svoj način, jedna strana tumači na jedan način, druga strana na drugi način, ali ono što je... Da, Escobar kaže da je on na snazi, a predsjednik Vučić je objasnio da on nije zapravo... Naravno da nije, mi smo razgovarali o njemu. To što vi razgovarate o nečemu, to ne znači da ste vi a priori pristali na to. I ono što sam rekao i na početku razgovora, mi nemamo taj luksus, nemamo manevarski prostor da mi sad želimo da pričamo, pa nećemo da pričamo. Ne, pričamo o svemu. Kod nas je apsolutno, ali postoje tačke koje su sporne. Ne ono što sam rekao, njih ćemo ostaviti za neka bolja vremena, da vidimo negde gde možemo da se približimo, da to rešavamo odmah. Priština ne želi da rešava ništa. Apsolutno ništa. Pa i ovo opet da se vrati. I ono što je potpisano. Escobar je malo zamenio uloge. Pogotovo KFOR. Oni još uvek žive u 99. godini. Oni moraju da izvrše pritisak, ali konkretan pritisak. Samo treba da urade dve stvari. Jedna je da im dotok novca zavrnu, to je što kažem da im zavrnu slavine, i drugo je da im kažu da će primeniti rezoluciju 1244 u punom kapacitetu. To znači i povratak do 999, odnosno do 1000 vojnika i pripadnika snaga bezbednosti Srbije
na prostor Kosova i Metohije. O tome se radi. Verujte mi, to će da doprinese da što pre sednu, da ono što je potpisano primene. Čak i ta zajednica srpskih opština, ona nije dobra samo za Srbe, ona je dobra i za Albance. Pa vi imate ono što pričam, stalno stanje na terenu, kažu da tamo živi 97% Srba. Pa kako ti meni možeš da nabaciš nešto i na koji način ti uopšte možeš da budeš kod mene u mojoj sredini i da ti odlučuješ kako ću ja da živim? Znači, apsolutno je to nemoguća misija. Znači, mora da se sedne, Srbi mora da učestvuju, mora da participiraju, ali naravno ono što sam i rekao, preduslove određene mora da ispune. I još jednom da podvučem, priznanja takozvano Kosova nikada neće biti i mislim da to i nije ovaj predmet i ove priče, pogotovo što je Skobar jednom kaže jedno, jednom kaže drugo, Lajčak ne zna da li je pošao ili došao, kad ode u Prištinu jedno ispriča, kad dođe ovde u Beograd priča potpuno drugo, a potiče iz zemlje i delegirala ga je zemlja koja nije priznala takozvano Kosovo, znači malo i on čovek nekada kad ustane, pogleda se ogledalo pa treba se zapita u kom pravcu, jer niko od njih ne želi da sebe nešto ugrožava. Oni imaju velike apanaže. Kažu da on prima i mesečno po 50.000 eura. On ne želi to da rizikuje. Ja ipak imam potrebu. Si ozbiljan čovek, ozbiljan diplomat. Pa vada imaš potrebu i da rešiš nešto. Da sutri kad odeš sa tog mesta da kažu pa bio je pa je nešto rešio. Ne, oni samo žele da komplikuju, žele da urade ono što bi možda odgovaralo onoj drugoj strani. Međutim, ono što smo mi uradili u proteklih 10 godina, ojačali smo. Krenuli smo da jačamo ekonomiju. Krenuli smo da ratujemo sa svima, ali ekonomija. Da svoje, da kažem, državne stubove, vojsku, policiju, zdravstvo, prosvetu, da jačamo. Na taj način kad ojačamo možemo da pomognemo i Srbima gde god živeli. I to je poenta. I to njih dodatno negde i nervira. Međutim, ono što sam i rekao, Zapad je priznao takozvano Kosovo. I mi mora da shvatimo i tu situaciju. Kad se stavite u taj položaj, nama je to neverovatno, ali oni ga nikada neće otpriznati. I mi moramo gde god možemo, gde god imamo neku stazicu, puteljak, mi moramo da se provučemo, da čekamo. A vršit će pritisak sve veći i veći? Vršit će pritisak i naravno moram da spomenem i uvođenje sankcija Ruskoj federaciji. Vi znate da je to uvek. Uvek je to negde što kaže i na tabli i na meniju i uvek je to dodatno kad vi kažete nećemo, dobro, što nisi ovo? A mislim da su dobri potezi i našeg rukovodstva. Stvarno imamo sreće što na čelu države imamo patriota. On je pre svega patriota, domaćin svoje kuće. I on mora da vodi računa o kompletnoj Srbiji. A najviše se posvećuje pažnje Srbima sa Kosova i Metohije. I oni to znaju. I oni se viđaju periodično. I znate kako tamo vode nekada žučne razgovore, kada budu iza onih zatvorenih vrata. Dođu Srbi sa Kosova i Metohije i iznose svoje probleme. Dnevne probleme. Njih predsednik Aleksandar Vučić informiše o spoljnoj politici, o pritisima koji dolaze od strane Zapada. Ali Srbija ostaje pri stavu da neće... Ali, tako je. Ali kad napuste onu prostoriju, idu sa zajedničkim stavom, pokazuju jedno jedinstvo. I to dodatno nervira i Kurtija i sve njih dole, koliko Srbi pokazuju jedinstvo, koliko nisu uspeli da nas, da kažem, podele. I to je upravo pravi primer kako bi trebali da slede nekada i naši narodni poslanici u onom zdanju na Trgu Nikole Pašića, da nekad zauzmemo i zajednički stav. Pa gde ćete, oko čega treba da se okupimo oko Kosova i Metohija? Pa zar to nije nacionalni interes? Pa mi oko toga mora se okupiti. Mi jedan izveštaj, benigni izveštaj, hronologiju događaja, nismo mogli jednoglasno da usvojimo i da pošaljemo jasnu poruku. Da stojimo iza toga. Nego videli ste kako opozicija i reaguje. Pa da, i ljudi koji šetaju na protestima, recimo, ne pominju nasilje na Kosovu. To je jako interesantno. A borimo se protiv nasilja. Nigde se ne priča o tome. E sada, Kurti je prošle nedelje najavio da će povući policiju sa severa u cilju deeskalacije. Koliko? 25%? E sada, koliko se može verovati takvom čoveku koji inače zalaže za etničko čišćenje, dakle da očisti prostor od Srba. Takođe je rekao i da će biti prevremeni izbori posle letnje pauze, ma šta to značilo? I zašto posle letnje pauze, zašto ne odmah? Recimo, zašto ne odmah? Zašto ne do godine? Zašto ne? Znači, on ima svoju agendu i njemu ne treba verovati ništa. I on kupuje vreme. To što je on navodno povukao 25%, to što je on povukao 25% nekih policijskih snaga, pa ajmo mi onda da povučemo 25% ljudi koji su ispred opštinskih zgrada. I ajde šta, da se igramo, to je, da vam kažem, to su gluposti. Znači, on kupuje vreme, njemu je saopšteno, njemu je i Zapad, i Sjedinjene Američke Države,
njemu su saopštili da je on bivši. Na njega se ne računa. Oni će dovesti novo Kurtija. I nemojte da mislite da će srpskom narodu na Kosovu i Metohiji biti lakše kad bude došlo neko drugi umjesto Kurtija. Ne, neće biti lakše. Ali će taj koji dođe morati da sluša svoje mentore. Kad ga pozovu telefonom i kada mu kažu moraš da postupiš tako, pa mi smo te i stvorili, mi smo te i napravili, mora da posluša. Kurti to ne radi. Kurti odlično koristi ovu situaciju. Ja sam ga nazvao nekoliko puta da je on jedan lisac. I on zna da se provuče. Zna da nađe na onim nižim nivoima. I ako mu recimo Sjedinjene Američke Države nešto obustave, on ode kod Nemaca. Od Nemaca ode kod Britanaca. I uvek nađe neko uporište, nešto, i što kaže nekom mu migne, on uradi, napravi 5-6 koraka. I vidite, i onda dignu na njega frku, dignu određenu problematiku i on nikada ne vrati više od 1 do 2 koraka. 3-4 uvek ostanu koje je napravio. Nikad ne vraća u rikverc. E, to je poenta. Interesantno, osjetila sam se kolega Anđevs kad kaže sluga svih gospodara, pa može se bukvalno, recimo primeniti bukvalno, to bukvalno, na tako. Tog čoveka koji uspeva u svim režimima. Evo, ono što sam isto htjela da vas pitam, razgovarali bismo naravno još o Kosovo, pošto vrijeme brzo prolazi, pa da se posvetimo ovoj temi. Anketni odbor Skupštine je ovih dana zaseda u vezi sa dešavanjima iz maja ove godine. Dve tragedije su u pitanju u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i u Mladenovcu. Opozicija je već rekla da su da je to jedna samo birokratska stvar, da bi poslanici samo primali dnevnice, da se zato nalaze i da od toga neće biti ništa, da se tu ništa neće zaključiti. Pa evo, pitam i na vas. Na čelu anketnog odbora imamo predstavnicu opozicije. Šta je još veći paradoks u celoj priči. Znači, to je i na plenumskoj sednici u ovoj Skupštini doneta odluka sa 198 glasova. Pa imaju dosta članova, koliko ja znam, tako u tom odboru njihovih. Tako je, da sa 198 glasova, da ona predstavnica, odnosno predstavnik najmasovnije, najjače opozicione grupe, bude na čelu anketnog odbora. I vidite ko se prvi pobunio. Prvi su se pobunili oni iz opozicije koji su i glasali, pa i sam Boško Obradović, koji su glasali upravo da to tako bude. Tako da tu ne vidim ja da će biti nekih pomeranja. Oni imaju rok 30 dana da podnesu izveštaj. Trebalo bi pristupiti svemu ovome vrlo, vrlo odgovorno. Mnogo smo pričali o tome. Mislim da i narod, pogotovo porodice pobijenih, stradalih, koji su najoštećeniji o svemu, zato nekada i ne volim kad su neke, da kažem, oni protesti ulični, šetnje pod geslom Srbija protiv nasilja, da neko svojata tuđu nesreću, da neko ima tapiju na tugu, pa valjda smo svi tužni. Svi smo zavijeni u crno, ali najtužniji i oni koji su najviše propatili, koji će patiti ceo život, to su porodice stradalih. I tu moramo da vodimo računa. Oni zaslužuju istinu. Oni zaslužuju da budu informisani. Oni zaslužuju da anketni odbor pristupi tome, da kažem, na najmogući profesionalni način. Da prestanu sa podelama, da zauzmu zajednički stav, da približe tamo stavove. I kad se bude u roku 30 dana izlazilo sa jednim saopštenjem, sa jednim nalazom, da tako nazovem, da mora da bude jedinstven i da jednostavno možemo da krenemo i da se bavimo i nekim drugim stvarima, ali ovo je vrlo, vrlo opterećujući i mislim da će nas opterećivati i narednih godina i ne daj Bože da se ikada više ne samo nama, nego bilo kome i u našem bližem i daljem okruženju desi nešto ovako. Evo, dečak koji je počinio zločin je i dao izjavu kako se otac divio načinu na koji on puca. Jeste, to je ovako dosta ponovo uznemirila javnost i ta jeste, izjava. Jeste, i na koji način neko kaže dete, ja ću ga nazvati monstrumom od nepunih 14 godina, da na taj način i razgovara i prenosi. On se sam javio, on nije bio dužan da daje bilo kakvu izjavu, to je inače proces koji je protiv njegovog oca, on je u svojstvu svedoka ispričao sve to i mislim da je to i advokatski tim malo pripremio sada da se ide u tom pravcu da se malo olakša njegovom ocu. Ali kako on priča, na koji način se on obraća, on uopšte ne pokazuje ni jednu dozu kajanja. I bilo šta, da vi dete od 13 godina vodite u streljanu, da mu to bude bukvalno prvo neko zanimanje, ali vi pravite od njega muškarca u streljani, da on priča sa kakvom dozom se neko divio njemu. Pa ja ne znam, pa mislim, svi što kaže, ja imam decu, pa nikad mi nije palo na pamet da ih odvedem u streljanu. Ja sam protiv toga. I drugo, zna se kad si ide u streljanu. Kad navršiš 18 godina, kad budeš punoletan, ako ti je do streljane, pa imamo, ja kažem, bio sam skoro i u Vrnjačkoj banji, luk i strelu, pa gađaš, mi smo u naše vreme
imali one, što kaže, duvaljke, pa smo se gađali na taj način. Znači, uvek ima način da se to zaobiđe. Ja ne znam šta znači ljudima, da se onda osjeća da je snažniji, moćniji, da se neko divi, na koji način je on došao do oružja u tom sefu. Pa bio je pod šifrom, nije bio pod šifrom, mislim, to je, kako da vam kažem, to je manje bitno. Pa da, advokat oca je izjavio, čini mi se, da dete nije videlo oružje posredstvom oca, nego na nekom drugom mestu. Dakle, nije došao u kontakt sa oružjem zahvaljujući ocu. Pa dobro, to je nemoguće. Mislim, verovatno se i dešavalo da je on sam uzimao i ranije kad su odlazili u streljanu, otac imao očigledno poverenja u njega. Ali ono gde smo ga mi ispustili, odnosno gde su ga oni ispustili kao porodica, nisu se bavili suštinom, nisu se bavili njegovim životom. Da niko nije otišao do njegovog radnog stola, da pogleda šta im radi dete, da mu neko nije otvorio ranac tokom noći, da pogleda, da vidi, da se zainteresuje, možda bi nešto primetili. Ako on nije išao u školu tih 15 dana uoči ovog zločina, neko bi reagovao, nešto bi bilo, neko bi obavio razgovor. Ne, jednostavno on je ispušten od porodice, od njegovih najbližih, krenuo je sam, ne zna ni sam u šta je krenuo i sa kojom on dozom lakoće je hodao. I kad priča, recimo, i kad kaže, da, pucao sam u ovog čuvara, njega mi je kao malo žao, ali onda sam se vratio da ga overim, da ga overim. Pa verujte mi, to stvarno, kad neko izusti u 13 godina života, to su ozbiljne stvari. I kad kaže, gledao je ove ili one filmove, vi znate uz kakve smo mi filmove uzrastali. Pa smo čekali vikendom da imamo dozvoliti da se obratimo. Pa smo gledali ratne filmove. Ratne filmove. Od Valtera, Neretve, Sutjeske. Čuveni sjajni dokumentarni program Radio televizije Beograd. Tako je, znači, pa da li je nekom padalo na pamet, da li je nekom padalo na pamet da ode da uzme oružje i da nešto. Znači, pa, da, svi, zapravo posljedice vremena. Da. Mi smo nakon toga, ajde da kažem, mi smo imali solidno detinjstvo, u neko polusrećno vreme smo izrastali, ali smo imali te nesreće 90. godina, ništa nas nije zaobišlo i možda upravo sve ovo što su i posljedice svega toga, i na kraju smo imali ovu pandemiju koja je zahvatila čitav svet, gde smo u nekom momentu, nam se činilo, smo se malo zbližili svi, međutim, to je bila tempirana bomba, to je eksplodiralo i bukvalno sve ovo što se dešava i ovi femicidi i koliko ih ima i svega ovoga, to je nevjerovatno. Da, ima tu dosta nelogičnosti kada pričamo o oružju, evo u ovom slučaju Ribnikara ili u slučaju Mladenovac, odakle nelegalno oružje vojnom licu, ocu. Nelegalno i to... A sin je bio prijavljavan više puta za nasilje. I niko nije reagovao. Da. Ili se nije dovoljno posvetilo tome pažnje. I znate, vi kad imate... U tom trenutku se moglo pronaći oružje, da je neko reagovao. Tako je, vi možete da imate oružje. Pa recimo kad kaže neko ima u nelegalnom posjedu, ali oružje za koje može da se izda dozvola. A kad vi imate u svom nelegalnom posjedu oružje za koje ne možete ni da dobijete dozvolu, to je, da kažemo, automatsko oružje, to su bombe, to su eksplozivna sredstva, a vi to držite kod sebe u nekom sanduku i to veću količinu. I upravo je i taj zločinac iz Mladenovca upravo je znao gde je oružje. Kažu da se dešavalo da je više puta i pucao tamo, da je pretio, da je... Niko se nije pozabavio time, imao je uzore u nekim kriminalcima, ali opet što kaže, to je njegova stvar, ali se opet niko nije pozabavio ni time, svi su to shvatali kao neku šalu i na kraju desilo se što se desilo, Mladenovac i okolina i cela Srbija zavijeni u crno. I pravo da vam kažem, posljedice toga će još dugo, dugo. Tek će da se pokazuje, da. Eto, to je što se tiče tih tema i za kraj je naravno ostalo da razgovaramo malo i o šahu. Ja znam da najviše volite da pričate. Da, nije valjda došlo vreme za kraj. Ja sam mislio da smo tek počeli. Kao i uvek, brzo, da. Ali to ne znači da smo mi završili priču. Mi ćemo se vidimo u nekoj narednih emisija ponovo da pričamo o onome čemu nismo sada. Ali sada da kažemo šta se dešava novo u šahovskom svetu. Znam da ste dobili jedno značajno priznanje na dan opštine Vrnjačka Banja. I nam to puno znači. E sad, kako je to Vrnjačka Banja, grad šaha? Pa mi smo je nazvali, Vrnjačka Banja je postala prestonica šaha. Prestonica šaha, ja se izvinjam. Prestonica šaha, a kraljica turizma. Mi smo inače na dan, imali smo pojedinačno prvenstvo Evrope u martu mesecu u Vrnjačkoj Banji i mi smo na dan otvaranja sa Bobanom Đurovićem, predsjednikom opštine, otkrili jednu statuu, neko kaže da je to spomenik, ali to je jedna statua od 2,5 metra, to je Bela kraljica.
i upravo na njoj piše da je Vrnjačka banja... Ne, ovo je bolje. Ne, ja sad moram da pokažem ovo. Ovo je originalnije. Evo ga. Nešto tako. Kraljica za kraljicu. Hvala. I uvek je bela. Hvala. Otkrili smo tu statuu, na njoj piše da je Vrnjačka banja prestonica šaha. Ponosni smo na to. Ona krasi jedno od najlepših parkova u Vrnjačkoj banji. I kogod tamo prolazi šetalištem može to da vidi. To je potpuno zasluženo. A ja sam na dan Vrnjačke banje pre nekoliko dana primio plaketu sa zlatnim žigom od predsednika Vrnjačke banje, gde je bilo 700 zvanica u jednoj kristalnoj sali. I to su one prave vrednosti. Mogu slobodno da kažem, kad pomenem samo da sam u ovih godinu dana primio Sretenski orden drugog stepena, koji mi lično uručio predsednik Aleksandar Vučić, znači izuzetna Vukova nagrada, to su sve ozbiljne nagrade za instituciju na čijem sam čelu, zatim Svetosavska povelja, do meni najdraže, to je od Radio Kosovske Mitrovice, koji sam primio na dan oslobođenja Kosovske Mitrovice 23. novembra prošle godine. Pa evo do ove u Vrnjačkoj banji, koja mi onako ima jedan poseban deo, poseban status kod mene, tako da je i zauzelo u moje vitrini odmah pored ordena. To je vaša godina. Ukrali ste godinu potpuno. Definitivno, naravno, ja se nadam i ova godina da je tek započela. Biće tu još dosta lepih iznenađenja. I da idemo ono što ja volim da kažem u neke nove pobede, a što se tiče šaha. Da, turnir, je li tako? U toku je Srbija Open, to je treći po redu, to je najmasovnije takmičenje. Mogu slobodno da kažem da je u Evropi među tri najjača turnira ove godine, 520 učesnika, 44 zemlje sa svih kontinenata. I to imamo u Beogradu. Znači, jedan dobar moment i za nas u šahu, ali svakako i za turizam u Srbiji, jer su mnogi došli, mi smo bukirali nekoliko hotela, mnogi su došli sa svojim porodicama, sa svojim timovima, došle su najjače reprezentacije i Sjedinjene Američke Države, i Ruske Federacije, i Kazahstana, i Kine, i Indije, koja je inače kolevka šaha, ali ono što je meni najznačajnije u tome da je šah definitivno nešto što spaja. Mi imamo pripadnike tamo, da kažem, i ruske populacije, i imamo i Ukrajince, i oni igraju šah, pre početka partije se rukuju, pozdrave na kraju partije, i to su u stvari one prave vrednosti koje šaljemo, da jednostavno šah ne poznaje ni veru ni naciju, šah igraju svi. I nastavit ćemo da se razvijamo u tom pravcu, da uvek šaljemo dobre poruke kao mostovi što spajaju i pute i približavaju šah i nešto što definitivno spaja. I ko igra šah igra dobro i pikado, evo ja sam videla, uverila sam se da vam dobro ide i pikado. Ko igra dobro šah, ko zna priču o šahu, on odlično igra pikado. Aha, evo meni ide pikado, ali mi nešto ne ide šah, tako da ne znam šta se to kod mene desilo. Pa ništa, pokušat ćemo to sad sa ovom kraljicom da malo preokrenemo, ali svakako... To je ono što nam je misija za ovu godinu, a to je da vratimo šah u škole, da kroz škole edukujemo decu, da ih motivišemo, da ih bukvalno nateramo da razmišljaju, ne da bi sutra svi igrali šah, nego kroz razvijanje motorike, vijuga, koncentracije. Neko će da bude sutra naučnik, neko će da bude književnik, neko će biti odličan novinar, a neko će ostati u šahu. Tako da želimo te prave vrednosti približimo deci. I samo u šahu imate da dete od 7 godina sedi preko puta seniora od 77 i ravnopravno igraju partiju. Sjajno. Hvala puno što ste bili moj gost. Volim kad dođete u gost, da se tako lepo ispričamo o svim temama i stvarno nam brzo prođe vreme i nadam se da se vidimo uskoro, evo, od jeseni. Zašto ne, bit će tu raznih dešavanja u svim segmentima. Bože zdravlja, Bože zdravlja, bit će tema. Nadam se lepih. Biće tema, nadam se ja da će biti više lepih tema, ali naravno i ono što je suštinski i od čega živimo i na koji način živimo nikad nećemo zaobići, pričat ćemo otvoreno o svemu, kao i uvek, i radujem se nekom novom susretu. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Prijatno večer.